Svet, ceo svet plače za malim Rajanom. Preminuo je petogodišnji dečak koji je 4 dana bio zarobljen u bunaru dubokom 32 metra. Zahvaljujući, kažu, mnogi nadljudskim naporima, spasioci su uspeli da izvuku dete iz bunara. Nažalost, dečak je u bolnici preminuo. Za sada još uvek nije zvanično objavljen uzrok smrti, ali se smatra da je smrtni ishod posledica povreda koje je dečak zadobio padom u bunar, a takođe moguća je i hipotermija, jer su tokom nedelje temperature u tom regionu Maroka bila oko 5 stepeni. I sad smo svi mi razmišljali i pitali se kako se organizuju, ko i kako rukovodi akcijama spasavanja u ovakvim situacijama. U goste smo pozvali Srđana Paroškog, on je iz Gorske službe spasavanja, on je moj gost, dobro jutro i dobrodošli. A pričat ćemo i o tome šta se i kako, način na koji se kod nas ovde radi, zato što mi se čini da smo pre samo nekoliko dana imali vest da je prvi put helikopterom spasavan neko u našoj zemlji na nekom skijalištu. Slika koja se može videti u svetu, ali kod nas veoma retko. Tako je, tako. Jako ste to dobro primetili. Heliospasavanje je nešto što je u praksi već dugo u čitavom svetu i u Europi i u našem regionu. Kod nas je to nešto novo. Mi to intenzivno razvijamo kroz, pre svega, u saradnji sa helikopterskom jedinicom MUP-a Srbije, i naši spasioci kroz određene projekte odlaze na obuke u strane zemlje kako bi stekli najnovija znanja vezano za heliospasavanje. Je li to vama olakšanje u vašem poslu i neka vrsta modernizacije, ili se to zaista primenjuje samo kada je neophodno? Kako ne, kako ne. Evo sad ću vam objasniti. Dakle, konkretno ovaj slučaj koji smo svi videli na Kopaoniku, u pitanju je bio teško povređeni skijaš, koji je, zbog koga smo na našu intervenciju kroz trojni sporazum koji imamo potpisan sa helikopterskom jedinicom MUP-a Srbije i skijalištima Srbije i Gorska služba, dakle, na našu inicijativu je podignut helikopter, jer smo videli da je situacija jako urgentna i da moramo dobiti na vremenu i što pre prebaciti povređenog u adekvatnu zdravstvenu ustanovu gde će on dobiti adekvatno lečenje. Da, nismo imali helikopter, da, nije sve to sprovedeno, on je od trenutka od kad smo primili poziv za intervenciju do kad je bio u urgentnom centru Kliničkog centra Srbije, prošlo je nešto više od 2,5 sata, što je jako dobro. Znači, da nismo imali povrede čega? Pa, imao je povrede glave, to usled pada, dešava se, skijanje je sport koji je dosta, da kažemo, zna da bude opasan ukoliko se ne poštuju određena pravila. Ma i ako se poštuju, zna da bude opasan. Naravno. Ali dobro, što se da. Dobro, da. A to shvatite malo kad odrastete, ja? Pa da, da, da. Mi smo baš pričali, mi kao spasioci, mi smo odrasli na Kopaoniku i recimo mi ulazimo sa službu i kod nas, inače, jako je veliki priliv mladih i ulaze ljudi sa 18, 19, 20, 21, 2 godine. Mi položimo skijanje, prvu pomoć, sve što treba i odlazimo gore da radimo, pošto je GSS volonterska organizacija. I mi skijamo po ceo dan, vozimo crne staze, svašta nešto, sve je to onako jedna energija, mladost koja nosi. Međutim, kako prođu godine, mi smo sad već po 15-20 godina, imamo staža, mi polako spuštamo loptu, sve se više oslanjamo na iskustvo i onda gledamo te nove generacije i kako, sa kojim žarom i uživanjem i voze i skijaju. Ili im zavidite malo, jel? Da, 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 i razmišljamo, Bože, kako smo mi ovako nekad, sad, ma kakvi, sve nam teže da ustanem ujutru, ali dobro. Pa dobro, i ne samo to, nego i znate šta može da vam se desi. Ajde da se vratimo na priču o Maroku i o dečaku Rajanu. Dakle, priča kreće tako što roditelji pozivaju u pomoć bilo koga, MUP, državu i tako dalje. Dečak se igrao na nekom polju. Sledeće što čuju roditelji, bar prema izveštaju medija, je kao prigušeni zvuk dečaka koji je negde upao. Kažu da nisu ni sanjali da je reč o bunaru koji je dubok 32 metra. Dakle, otac kaže ovako, u jednom sam trenutku skinuo pogled sa njega, mali je pao u bunar. E, onda se otvorila ta priča da li je taj bunar bio zaštićen ili ne, ali sve to za nas ovoga trenutka neće biti tema, zato što mene interesuje kako funkcioniše to, ako ne znamo u slučaju Maroka, ali kako bi trebalo da funkcioniše? Roditelji shvate da im je dete upalo u bunar. Pozivaju, pretpostavljam, prvo policiju. Koga policija angažuje? Evo, ako sad ću da vam objasnim. Dakle, ovde imamo jedan slučaj
da kažemo, gde se primenjuju određena znanja i veštine, mi to zovemo tehničko spasavanje. Dakle, da tu ne može, to ne može raditi bilo ko. Dakle, da sam... Je to radi policija? U svim zemljama na svetu i kod nas u okruženju takve poslove obavlja Gorska služba koja ima za to adekvatne obučene timove. Da ne ulazimo u to kako je došlo do same nesreće. Vi imate povređenog na dubini od 30 metara nekog podzemnog objekta i to je činjenica. Aktiviraju se spasilački timovi. Konkretno u ovom slučaju ja verujem da su bili angažovani najbolje obučeni ljudi, profesionalci. Jednostavno, ovaj ishod nije bio pozitivan, ali šta da se radi, nije uvek tako. Kod nas u Srbiji mi na takav poziv angažujemo te naše tehničke timove koji su stalno u konstantnom treningu. Mi smo prošle godine čak 4 vežbe takve vrste spasavanja sproveli u Srbiji. Imali smo vežbu spasavanja iz ferate, stensko spasavanje, spasavanje iz jame i imali smo jednu helio vežbu, tako da tu se primenjuje... Ali ovo je kao spasavanje iz jame, ajde tako da ga posmatramo. Dakle, imate neki bunar koji je veoma dubok. I sad, nije samo potrebna spasilačka ekipa, potrebni su i ljudi koji procenjuju da li se može kroz taj bunar proći. Kažu da je ovaj otvor bio poprilično uzak. Što oni kopaju rupu? Šta mislite? Pa, detalje neke sad ja ne bih znao, ali verujem... Da, ali šta pretpostavljate? Pa, pretpostavljamo... Kažu klizišta... Da, tu 1000 faktora utiče. Zaista, to je svaki slučaj specifičan i zaseban i on se posebno analizira. Verovatno će kasnije analiza utvrditi šta je možda moglo da se uradi bolje, jer uvek je tako, ali pravilo je da, znači, kada imamo povređenog na dnu nekog podzemnog objekta, aktivira se speleospasilačka ekipa i radi se speleospasilačko spasavanje. Znači, silazi se skroz dole do povređenog gde se odrađuje, pruža se prva pomoć, zbrinjavanje i onda se organizuje vertikalan transport, odnosno izvlačenje tog povređenog sad na tog objekta ili i zatim horizontalni do prve zdravstvene ustanove. Umeđu vremenu se, pretpostavljam, pošto ovo traje danima, ova akcija spasavanja, umeđu vremenu se na neki način dostavljaju, kažu da su mu dostavili kiseonik, hranu, vodu. Tako je. Ali, jel se komunicira sa onim koje je dole? Dakle, ovde je reč o malom detetu i zato je taj ceo slučaj stvarno dostigao... Jeste, dobio ovu senzaciju, da. Inače, mislim, princip rada je isti sa svima. Šta je važno? Važna je ta koordinacija, zato su to najteže i najkompleksnije spasilačke akcije. One mogu trajati 3, 4, 5, 7 dana. Imali smo slučaj u Vijetnamu prošle godine po 20 dana. Dakle, nama speleolozi... Tako je bilo. Tako je. Znači, nama speleolozi naši kada vežbaju, kada treniraju, kada rade, to u Rakinom ponoru, kada je bilo, to je 300 metara duboka jama. Znači, ljudi uđu, po 3 dana ne izađu. Oni dole bivakuju. Znači, tu se radi baš to. Znači, uigravanje timova, opremanje, komunikacija. Znači, kako taj povređeni se kreće kroz objekat. Dakle, to se sve puno uvežbava, trenira, prave se scenari, mi radimo i međunarodne spasilačke vežbe gde nam dolaze druge zemlje da razmenjujemo iskustva, znanja. Recimo, naši spasioci već 10 godina učestvuju kao instruktori na Cave Rescue treningu, znači CRT obukama. Pa to su obuke koje se izvode jednom godišnjem. Cave Rescue, to su planine, pećine, pardon. Tako je. Znači, to su speleospasilačke vežbe i spasavanje u podzemlju, jame i pećine. I mi imamo potpuno usaglašene te neke standarde. Svi radili to nekad? Ja konkretno ne. Ja se bavim ski patrolom, ali sam u konstantnom kontaktu, pratimo šta rade te naše kolege. Ono što je bitno, samo da vam kažem, da ne možemo, mi proizvodimo spasioce, ali mi ne možemo njih proizvesti u neograničenim količinama. Tih ljudi konkretno, to su jako specifično znanje koje oni imaju. Oni nama dolaze iz različitih sfera gde se bave bazičnim aktivnostima, a to su zimski letnji alpinizam, sportsko penjanje, speleologija. Znači, to su ljudi koji se prirodno kreću u tim sredinama i onda dođu kod nas i onda mi radimo tu nadgradnju, a to je spašavanje u tim oblastima. Znači, njih ne može da bude 500. I to je, mi imamo tu neku ekipu od 30-40 ljudi, to je krem naše službe, da kažemo ono što mi možemo da pružimo u smislu tog tehničkog spasavanja. Ali imate vođu tima? Kako ne? Jel postoji? Dakle, to hoću mi objasnite. Dakle, pretpostavljam da je, kada je reč o nečemu ovog tipa,
Dakle, na čelu se sigurno nalazi neko iz MUP-a, je li tako? Ne. Ne? Ne. Čekajte, znači, hoćete mi kažete da jedna organizacija kao što je Gorska služba spasavanja, gde ste svi volonteri, tako je, nema u državi nikoga ko je nad njom nadzorni organ kada je reč o ovakvim slučajima, već ste toliko dobri i superiorni u svom poslu, tako da kažem, da će vas uvek oni koji su profesionalni pustiti da odradite vi slučaj kako mislite da treba. Sad ću vam objasniti, postoje dva segmenta. Znači, to dobro je što ste spomenuli, dakle, Gorska služba nema regulisan zakonski status u ovoj zemlji, kao jedina zemlja u regionu, nije prepoznata od strane države kao neko ko bi trebao da bude pod njenim okriljem i nemamo stalne izvore finansiranja. Dakle, mi smo volonterska organizacija koja se oslanja na, isključivo na sebe. Mi sami sebi zarađujemo novac. Kako? Evo, sad ću da vam objasnim. Mislim, je li to tako i u Maroku? Ja verujem da nije. Da nije? Ne. Svuda postoji pola-pola. Pola profesionalni, pola volonterski model. Putem komercijalnih ugovora, dakle naše usluge koje naplaćujemo trećim licima, putem donacije i sponzorstava, ne biste verovali, ali u ovoj zemlji ima puno dobrih ljudi koji žele da doniraju nešto društveno odgovornoj organizaciji kao što je Gorska služba. I treći vid su evropski projekti. To je ono što mi najviše guramo. Konkretno u ovom trenutku imamo dva projekta. Jedan je baš projekat sa prekogranične saradnje Srbije i Bosne i Hercegovine, gde sa naše strane učestvuje Gorska služba spasavanja Srbije, Planinarski klub Tara, sa druge strane GSS Sarajevo i GSS Brčko, gde mi u toj pograničnoj zoni baš organizujemo obuke za uigravanje spasilačkih timova za reagovanje u vanrednim situacijama. Tako da... Čekajte, šta ste vi po profesiji? I sad, pošto ste mi otvorili tu temu koju nisam htjela da otvorim, ali mi je interesantno. Šta ste vi po profesiji? Mislim, vi imate posao neki sami. Ja konkretno sam jedan od malobrojnih koji su zaposleni, da kažem, u administraciji. Aha. Znači, pa gledajte, spasilaštvo je, to je jedna tako kompleksna stvar. Pa zato vas i pitam, neverovatno bi mi bilo, čak da kažem, i nenormalno, da takva jedna organizacija ima samo volontere, koji dođu zimi da rade sezonski, a onda se vrate na neki posao, pa treba da ima razumevanje i poslodavac koji ih pošalje na 3-4 meseca na neku planinu. Naši ljudi, spasioci, operativci, su svi zaposleni negde, gde od čega žive i od čega rade. Znači, oni su samim tim donekle hendikepirani da mogu da izlaze i da reaguju. A naš je cilj da jednog dana kroz zakon o GSS-u to bude regulisano, znači obuke da budu sertifikovane, da bude nadležnosti, odnosno prava i obaveze. S kim to treba da se dogovarate? Pa to treba, mi ove godine slavimo 70 godina. 1952. godine je osnovna Gorska služba i do danas nema rešen zakonski status. To trebaju državni organi, dakle, kroz adekvatno ministarstvo da prepoznaju. A koje je adekvatno ministarstvo? MUP-a? Pa zavisi, recimo, u Hrvatskoj je HGSS je pod ministarstvom uprave i lokalne samouprave. Ne mora to da znači. Kod nas bi bilo prirodno da to bude ministarstvo unutrašnjih poslova. Mi jesmo prepoznati u zakonu o smanjenju rizika od katastrofa kao služba od javnog značaja, ali, kažem, to nije dovoljno. Konkretno da se vratimo na ovu akciju. Znači, na primjer, kada bi se desilo da, recimo, speleolog povređen padne u jamu, angažovali bi se ti speleospasilački timovi naši, naši ljudi znaju sve objekte, izlaze na teren, procenjuje se, pravi se dogovor, organizuju se timovi, naravno, postoji kod nas i to je stroga hijerarhija. Nema tu... Da, pa dobro, pa verujem da je i u ovom slučaju tako bilo. Dakle, ono što je takođe neverovatno ovde, dakle sad medije su preplavili, a ja hoću to da izbegnem, ali ću ipak reći, dakle ti naslovi koliko je dečaku bilo teško, šta je on dozivao roditelje, plakao, zapomagao i tako dalje, i vi na to ne možete nikako da ostanete imuni s obzirom da je reč o malom detetu. Ono što je ovde bilo neverovatno jeste, i sad smo to videli, ta količina ljudi koja se skupila tu. Da li vaš posao uvek prati i ta vrsta podrške? Nisu ti ljudi došli da gledaju reality tu, nego su zaista došli zabrinuti, verovatno, da ako i mogu oni pruže pomoć. Jel vam koristi
ta pomoć ljudi sa strane običnog sveta koji dođe? Ne, čak odmaže, ja? Ne, tako ste rekli. Pa da, pa to je sada ono što sam rekao, ljudi sa specifičnim znanjima, posebno obučeni, ulaze u objekat i samo oni i niko ne treba da im smeta. Znači, površina je nešto drugo, ali u samom objektu nema tu... Dobro, ali pogledajte ovo. Dakle, tu se sada nalazi veliki broj ljudi, sada ćete vidjeti malo prošao je taj deo, koji se nalaze gore, počinja se kopa ta rupa i oni su svi tu. Jel vam smetaju? Jel bi vam smetali ti ljudi? Pa ne, ali ne mogu oni nešto mnogo ni pomoći. Znači, nije to sada, nije to, to je, opet kažem, usko specijalizowana spasilačka akcija koja ne povlači za sobom mnogo ljudi. I tu civili sada ne mogu nešto mnogo da pomognu. Naravno, nikako u objektu. A gore to je uvek, Bog zna kako propraćeno. Kada inače se prihvatite neke akcije, šta vam je najvažnije da imate od informacija? Evo, recimo, povređen je skijaš. Šta je vama, vas pozovu? Šta je prvo što pitate? Verovatno lokacija? Tako je, tako je. Šta kažete? Ne dirajte ga ili ispitujete koja je vrsta povrede? Kako se ponašate? Pa evo ovako, konkretno, pošto mi dežuramo aktivno, znači tokom čitave zimske sezone na sva tri naša skijališta, koje su nadležnosti skijališta Srbije, Kopaonik, Tornik i Babin Zub, Stara planina, mi imamo gore ekipe koje imaju rok određeni da moraju da odmah izađu na teren. Tako da kada vođa smene primi poziv, on se prvo informiše o lokaciji, to je ono najvažnije, gde može da pošalje čoveka, a usput da li priča samo sa povređenim, da li priča sa nekim prijateljem koji skija, pa je on pozvao, ukratko se informiše šta je u pitanju. Većinom su to slučajevi koji se rešavaju, ali opet kažem, usled porasta tog broja ljudi koji odlaze u prirodu i na skijalište i COVID je doprineo tome da su ljudi više ostali u zemlji, bude i teški povred i teški slučaj. Dobro, jel ste imali ove godine nešto osim ovog helikopterskog spasavanja? Osim toga, ne. Sve je redovno? Bude, pa, mislim, redovno. Ja sad kad bi vam počeo da vam pričam koje su to ove situacije sa kojima se mi sve... Mi, recimo, sad ću da vam kažem, godišnje oko 1200 intervencija Gorska služba odradi. Godišnje. To je, da kažem, ogromno iskustvo. Mi treniramo prvu pomoć, ali i primenjujemo na terenu. I nama spasioci moraju da odlaze u smene te zimske, jer tamo je... To su realni scenariji. To nije... Tu su i meteorološki uslovi, ljudi ometaju, ljudi koji su povređeni znaju da budu i ovakvi, onakvi. Znači, tu se uči zanat. Dobar spasilac se postaje s godinama. Nama treba 3 do 5 godina da napravimo jednog spasioca od kad uđe kod nas u službu. Mi proizvodimo, kao što sam rekao, spasioce i šta se desi? On uđe sa 20 godina, sa 25 on je na vrhuncu. Kad treba da ga mi, da kažemo, eksploatišemo, da on bude u korist i nas na korist ovim građanima, on se oženi, dobije dete, zaposli se, nema više. Tako da, to vam kažem, potrebno je... Kada bi bilo to regulisano i kada bi radili za platu, je li tako? Kada bi im to bila profesija, drugačije bi bilo. Tako je. Onda bi ih mi imali 24/7, to su ljudi na koje... Ko bi tu imao najviše koristi? Pa, krajnji korisnici. Krajnji korisnici, građani. Ja, je li tako? Kao građani nove države, da. Tako je. Dobro, da. Šta ste rekli, koliko vas ima? Pa, za ovih 70 godina. Ne, sad, koliko vas ima sada trenutno zaposlenih i ukoliko... Na koliko lokacija u Srbiji? Pa ne, na jednoj lokaciji u Beogradu nemamo to. Aha, dobro. Tu je centrala, tu je administracija. Inače, mi smo teritorijalno raspoređeni po Srbiji. Sve ostalo, taj kor... Pa to sam i mislila. Ne gde vam je centrala i papirologija, nego gde sve imate ekipe na terenu? A, svuda, kako ne. Imamo 6 stanica. 6 stanica pokrivamo. Znači, Beograd plus još Kruševac, Bor, Novi Pazar, Niš, Novi Sad. Ne biste verovali. Stanica Novi Sad, najviše posla ima. Kako, 100? Evo, to je jako zanimljivo, ljudi. Evo, ovako, znači, Fruška Gora, vi biste rekli, ma kakvi, planina 70 km, ozbiljan masiv, blizina 2 velika grada, ljudi sve više odlaze u prirodu. I mi, evo, ljudi, naši volonteri u stanici Novi Sad, malte ne, svaki vikend imaju neku intervenciju. I to nisu bilo kakve, ja primam te pozive, ja radim na centralu. Znači, to su pozivi, ljudi voze kvadove, prevrnu se, ja sam sa ženom vozio, prevrnuo sam se kvadom, ja imam iščašenje ramena, ona je povredila glavu.
čista je intervencija za nas. Čista. Zovem ljude, odrade. Znači, nisu neke, pošto mi imamo hiljade poziva, da vam sad ne pričam kakvih. Grupa planinara je šetala, epi napad u grupi 1 od 10, izlazimo. Imali smo jednu akciju vertikalnog spasavanja gde su se 3 devojčice prošle godine bukvalno zaglavili u steni, krenule su nešto da krate, da put neki, da nekom prečicom, i zaglavili se. Naš se spasio, spustio od ozgona na Užetu i evakuisio. Dakle, ne biste verovali, mi se šalimo u službi kad kažemo Fruška Gora najopasnija planina u Srbiji. Da, nikad ne bih rekla. Malo kad se to analizira, ima to smisla. Znači, vi tačno znate ljudi kako se kreću. Znači, nama Kruševac pokriva Jastrebac, ljudi su tamo najčešće, eventualno Kopaonik, iz Niša na Staroj. Imali smo na Suvoj planini prošle godine onog motorđiju koji je baš pokidao koleno, povredio. Znači, ljudi voze, idu u prirodu, voze motore, odu, padne s motora, povrede koleno. Ko će dođe po njega? Evo, recimo, prijatelji vas pitaju, imaju decu 18-19 godina, idu onako, klinci sada, zabavljaju se, idu na Kopaonik da skijaju i da partijaju, je li tako, ništa neuobičajeno. Da. Koji savjet biste vi dali deci vaših prijatelja? Da zapišu naš broj telefona. Zašto tako? Osim toga, kako treba, šta znači odgovorno ponašanje na planini? Pa dobro, to znači da čovjek ipak ima neka predznanja, da ima tu kulturu odlaska u planinu. Sad ću vam reći, do sada, do 2019. godine, mi nismo imali toliko tih spasavanja u opšteplaninskim uslovima. Jednostavno, to su uglavnom bili organizovane planinarske grupe sa vodičima. Vodiči su ljudi koji su licencirani. Dakle, oni znaju naše brojeve, znaju to sve da kanališu. Odlazili su u planinu ljudi u kontrolisanim, da kažem, uslovima. Međutim, kako su granice zatvorene? To leto, 2020. godine, mi smo imali 37 meter, to je 4 puta više nego normalno. Znači, civili, običan svet koji nije mogao da ode na more, je krenuo da posećuje kanjone, vodopade, planine, ove, kako se, vidikovce. Imate situacije, ljudi u japankama, na vodopadima, pokliznu se, to je izvrtanje zglobova, svega, toga je bilo koliko god hoćete. Šta, znači, pazi, pazi. Ono što govorimo malo i deci našoj, dakle, ja sam dosadna već sama sebi, ja non stupičem, pazi, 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 eto, važi i za odraslo, jel da? Da, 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 informišite se prvo. Znači, planina i bilo kakva neurbana sredina nije nešto gde je prirodno čovjek. Znači, mi dolazimo iz grada. I skijanje nije. I skijanje. Ljudi skijaju po 10 godina i budu naše mušterije, što kažu. I kao ne znam kako mi se ovo desilo, ja skijam 10 godina. Nisi se adekvatno pripremio. Nije to više to. Znači, mora malo... Imaš 10 godina viška. Pa i jedno 15 kila viška. Tako da, moraju se ljudi informisati i adekvatno pripremiti i onda će i obavezno naš broj telefona. Da, a vaš broj telefona je? 062-46-46-46. 062-46-46-46. Pa mogli ste i neki kraći, jednostavniji? Pa... 062-46-46-46. Pa da vam kažem nešto, ne daj Bože da mi se nešto desi, pa ne mogu se setim tog broja telefona, pa ne znam šta da je. Što niste dogovorili ovaj neki kratki telefon? Pa mi smo baš sedeli u Telenoru i pričali koju bi mogli, eto, taj nekako bio najlogičniji, ja ne znam, jel može logičniji od toga? S obzirom da nam je ovaj na Kuponiku 466-466. Ma ne. Šta vam je lakše da zatim? Ma nije mi ništa jednostavno. Dajte, zašto nemate ovo 1, 9, 2 i tako nešto? E, to je posebna tema. To je telefon za vanredne situacije. Koji u Srbiji nije zaživao još. Kako? Pa trebalo bi da bude jedan, da kažemo, broj telefona koji objedinjuje sve spasilačke službe u kojoj u komandnom centru sede dispečer i ono u zavisnosti od poziva. Jel vama nekad... Adekvatno je nadržan službi dispenziraju poziv. Pa se to nekad desi da neko pozove, a da, što biste vi rekli, vaša je mušterija, pa da ga proslede vama kada se pozove na 192? Bude toga baš u Novom Sadu. Oni su nam primjer kako, recimo, naša stanica Gorske službe Novi Sad se odlično uvezala sa vlastima na lokalu. Hitna pomoć,
MUP iz Petrovaradina, rangeri, odnosno ljudi zaposleni u Nacionalnom parku Fruška Gora, i onda do nekog dođe poziv i oni se svi u sinergiji rade. Znači funkcioniše, zavisi od lokalne samouprave. Funkcioniše to na terenu, da, da. Mi naravno imamo akcije spasavanja često sa vatrogascima ili iz Boljevce ili iz Sokobanje, tako da to funkcioniše na terenu. E, baš idemo u Novi Sad. Priča, mnogo vam hvala na gostovanju i nadam se da ćete uspeti da, pošto ste i u administraciji, da izgurate ono što je dobro za nas, za krajnje korisnike.